Da, moguće se ovako napila je. Jebaće mi majko, čera se to nema šta da popi. Ne znam da li da pustim. I da će da nađe ključ, a je baš da vidimo drugi ključ. Jedan ključ je kod mene. To ne može samo alkohol. A što više apuće? Šta ima da vas čuje? Ne bre, ovo pa i ja. Vidio! Leva, desa. Da li ona nema pojma da mi idemo iza njom, šta je stavno? Ne zna, ali da li će naći, ona će naći kuću, ali da li će naći ključ da vidim? Kuću će naći nego ključ. Šta je bilo? Ti plačeš, žena? Ko je umro? Ko te dirao? Šta je bilo? Jesi zdrav? Ti što možeš? Nije bila za 300 dinara i rekla mi ove stvari. Da bi kupili, da će mi pari uvijek, ja vam ne budem na aluja, da će da pari. Evo ti vode, samo uzmi pumpicu. Ko te iznervira toliko? Hoćeš reći? Pij vode. Uzma vode. Ajde vode, uvi se malo, ajde. Posle ćemo pričati, šta je bilo? Ja nam je lagao da slavim pukavi i lagao te od dana i imao mi za 300 dinara. Šta je, jebo te džabe? Džabe se jebe. I zato se ne rovo. 300 dinara. Pa nije džabe. Ali ga da će mi to... Nema tu jednu za cigare. Da će mi pare, bla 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 bla. Nemoj tako da prigreš pera je vratio meni dug. Ne, ne, to je nešto drugo. A danas? Uđu, jebao mi za 300 dinara kad kupi stvari, dovede tvoj drugac, da će da jedna pare, i za vutre, i za sve, sve će da ti kupi, me on na kraju dugo sam kroz muske. A gdje si se tako napio? Mušno. Gdje si se tako napio? Ukrao sam neki vinje. Šta si ukrao? Da, jelo vinje. Vinjak, aha, pa gdje si popio? Tam. Što si donela ovdje, čovjek? Ja ne pijem, nego ti da imaš sebi. To je bilo pre 3 sati, ja onda sam... Gde ti mi ideš na drugu, velika? Pa ona velika druga, evo je. Ja znam gde, nego je pitan, gdje će je kupila. Eka, voj me, patit će mi sve... Što je pička, platio ti dug od 2000, što si meni ukrao? Ne, ne, to je bilo. A danas ujutru, znaš šta je mi obećala? Sve i svašta. Samo malo vidim sam da zaradim par i čast, ću se... Jesi jela? Ne. Jesi jela? Ne. Ali će da dam 1000 dinara svaki večer što spamo ovdje, ne treba mnogo. Ti će da mi će praći da mi moj za moj pičku, ja ukurat, ti da mi moj za moj za pičku. E gdje će da spadim ovo, će da dam ovo, bla bla, sve je laž, sve je laž. Ja ću da idim sad samo moj za smiriš ko sam puno popio, malo li se smiri, nigim ja zaradim za sve 4000, 2000, o, 4 bušteri imam u bar, možda kurac. On će da me ljubi noge i da me moli ovako, pera, vidit ćeš. Neće. Si na miloku. Neće. Neće da me moli da bude sad. Ne, brima te otkačio. Jesi ti luče, jesi da te nije otkačio za malo. Hajde, pitaj. Luče meni je vratio pare zbog tebe. Pa, a meni ne volja. Ne, ne. O te ne voli, nego mu odgovaraš. Ne, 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 nego rekla. Sam bio kod drugi jebač, a ja sam bio kod drugačom, kaže ja sam bio kod jebač. Pošli. Da sam kod sajne i dao sam je stvari svega, onda sam bila da pijem, napijala sam se i prstala. Ti si se ubila, ti nisi se napio. Muškarci smo pijandori. Pa dojde da je priče i si. Ti si pijandora katastrofa. A ti nisi ja? Jesam, ali tolika pijandora nisam. Hoćeš da pokupim u stvari odmah. Ko ti je to rekao? Hoćeš. Neću, samo sam rekao, nemoj da me kradeš, spavaj ovdje besplatno. Nisam znao da... Samo održavaj.
Pa nisi znala uzmeš od mog brata. Pa nisam znala da ti brat, ja sam... Pa nema veze ko god daje u mojoj kući, ne možeš, to da ne. Sad neki pijandora dođe ovdje i spava. Evo ti ove otvore, žena. Zove pera, ovo me duže mnogo pare. Seks, dva puta svršen. Nije ti duža, Đana, ti ne pamtiš, ti se svaki gubiš. Svaki seks, dva puta svršen, košta 4-5 hiljadi dinara, mi dala samo 300 dinara. Samo tebe, ostaćeš truda, budalo. Neću, ne daj Bože. 300 dinara mi dala za mnogo seks i sve i svašta. Evo, nije dao ti da jedeš, i cigare ti dao. Danas mi dala ništa, samo 300 pa, dinara, danas. Ja sam dao cijel dan kod sajne. Svaki dan ti je dao, bre, i kapom i šapom. Ja dokazam, ja ne lažim nikad, moj sin je govor, mislim da mi... Ja ne lažim, to je moje. To je napoj. Ja, ne, ja sam to uzelo. Ja i Nikola smo jeli, ja sam uzelo, sviđu hotelke da priđe za tetku, on je pregotvis, plakala se. Mislim, plašila se nešto, pa ja ne razumim zašto. Pa vidio veštitu, čupavu, kako se ne uplaši djeti. Jeli smo sve lepo i ono igrala futbal i onda pobegla. A što nisi igrala futbal sa njim? Pa ja sam spala na benzidini, dao mi dvije benzidine. I benzidine koristiš i alkohol, i vodku, i seks, pivo, i ajde seks manje više. Hajde zove, hajde zove. A šta da ga zove, ko će mi kurat? Zove da on meni duže pare. On tebi on nije duže, nema šanse, nikad nikom nije ostao duže. Da umre moj sin ili tvoj sin. Nemoj da se kuneš u decu, da budala, ona beži od mene. Moj sin je naj... Se kuneš u decu, ti nisi onda majka. I sad će da vidiš da mi duš. Budala, ona, tu, tu, tu. Kuni se u sebe, nemoj decu. Pa ću ti sve, platit ću ti sve. Kuni se u decu. Bla, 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 bla. A zna da me jebe za 300 dinara. A što si ti juče ušla u butik tamo i obukla majicu i ukrala? Šta pričaš, nisam bila juče, sam bila. A da, ali Bogu sovjeta. Si ušla u radnju i obukla stvari i izašla? Da, što one me dve jakne, ja sam njima dala da mi čuvaju, one su prodali moj jakne, imam pravo, imam Bog, imam policiju, imam sve, imam kamere, sve, ja nisam glupa, aha. Ovaj, majmu ti kad prela, napiješ se, ne, ti prebačaš. Jebali za 300 dinara i sad se kući u onu bla bla bla. Ja uklinitio ploču. Znaš šta, Boga nikad sva. Si ukrala ovdje 1800 dinara? Da, tebi. Pa što to? Ja te primim. Sam znala da je od tebe, odakle sam znala da je od tebe. Pa nema veze, on spava kod mene, recimo. Ili treći, ili pet. Pa jebi ga, bil sam u krizi, a ja sam... A gde si bacila cigara? Nisi mi vidi, dala... Vidi, ovo je stolak što je izgore, ovo nisam snimeo. Snime, molim te kamerman. Ovdje je ostavila onaj njen, sto branji. Sto branji. Tu mi je izgorela. I ovdje na ulazu da snimite. Jasno. Dobro, ja ću da svam 20 minuta. Pa što je moglo i da se zapalimo tako? Svarno idem ja u moj pičku. Ne treba ti nigdje da ideš tamo, budi dobra i samo održavaj kuću. To sam ti rekao. I šta je problem? Tvoj sin da jedemo zajedno i sve. Dobro, što pregovaraš? Koliko sam dužan? Dođi kod detka, on je bobego. Plaši. Tebe drugi jebu, zajebavaju te. Jeste, tako je, jeste. Iskorišćavaju te tako tih bar kaša. Pa neće oni moći tako još dugo, boga mi. Oće, oće. Ti meni ništa još kuću. A rekao sam ti samo da održavaš. Pa niči su šta? Ne treba ništa da... Jesi mi zapala stonak? Jesi zapala tamo one da? I sve sam našao tvoje, one sto pranje, one najpog... Ne preteraš, nemoj da preteraš. Ne preterujem, sliko sam. Hajde, pali svetlo da vidiš kako je čisto sve. Jeste, ne kažem. Čekaj, gdje ti, gdje je prekidač, Miloše? Jeste ti vratila pare. Tamo desno. Tamo desno. Sada ću da jebem malo pera, će da vidiš. U meni zajebeš mogu. Ostavi to, ne možeš. To sam ti rekao. Gdje je prekidač. Da si pa meni. Mora da tražiš i onda ćeš dobiti. Daj mi, sad ću da se napijem i jebam malo pičku pera. Evo ti napis. Ovo i ono i ono. A moj ne mora da zirati. 300 dinara mi jebo. Samo 300. Ja da ti otvorim. Svaki dan uzimaš po 3000 dinara. Ne, a da, samo 300 dinara. Još kratiš. Nisam krao pera nikad ništa, pitaj ga. On će da se kune na deca. Ne da si krao.
Ma ne, nisam znala o te, o tvoj drugi dečko. Pa ne možeš u mojoj kući da kradeš od nikog, to je moj drugar. On će mene da napadne. Ili moj brat, a to je od mog brata. Što mu smrte na ovu. Pa nema šta da znaš, ovdje ne smiješ da kradeš ništa. Postolje mi je nestalo. Jer mi bilo džane ovdje postolje za kameru. Slušaj što je kad ja pođu. Jer bilo ovdje postolje za moju kameru, profesor, što sam dobio iz Nemačka. Ne. Alo, džana. Jer mi bilo džana ovdje postolje od kameru. To je moje pivo, dje. Džana. Evo, ti otvorio to pivo. Evo ti tvoje novo. Daj mi to pivo. Ili mi je ovoj pičko mater, sad. Vidi šta radiš, nova kuhinja. Ne jebeš, pera me jebe. Ja te ne jebe, nema tako da pričaš na kuko. Jel te ne bijemo da mi plaš? Miloš te nije opalio, a? Ma ne, on neće ništa sa mnom, ni ja neću nikad. O, da je. Eto, dokaz da ja ne jebem mu. Da imam drugu devojku i ona je upoznat će te. Ona ti je samo drugarica. Nije mi drugarica, sad mi je, kako se to kaže, cimerka. Zato što je izbačena na ulicu, meni je žao, zato sam je primio. Ne treba da me primi, žao, sad uzimam moj stvari, ti mi je moj pičko. Meni ne smetaš, samo budi čovjek. Ne, ja idem, ne možem. Budi tu i ne sedi. A ne me kućno mi zapališ. Pa to nisam nekako radim. Čekaj, kad budem ja spavao, ja moram s tobom spavao, a? Ne treba mi žao si, ne treba mi ništa. Ako ti ono da spavim. Ne treba mi ništa. Kako hoće? Kako hoće? Pera mi obećat, će nam i kupit stvari, će nam i daj pare, će nam pare. Ti koristiš to čovjek, i posle pola sata ne znaš. A znaš koliko seksu bi za ove pare, a? Koji seks? A, ti ne znaš ništa, nisi bila tu. Ja, peri, ne znam. E pa, onda ću ti. Ne možda kupiš za 300 dinara, ne možda kupiš ni cigare. Hvala ti 20 kinti. Laže, ljuče je dao. Evo kad pitanje, umri deca, aj, pitaj ga. Nemoj da se kuješ u decu. Rekao sam ti, kuni se u sebe. I djecu nemo nikada se kuneš. Sad ću da ga zovem da vam kaže. Nemo da ga zoveš, pusti ga. I nemo da treseš pikavce dole. Vidi, trese dole. Skaljaj cigare, to bit će kule. Neće ni kuleći dole. Kako su uradio? Šta sam ti ja, Narodna banka, jebala si se, nemaš pare, ja ga ti izdržam. Dao sam ti da živiš bez pare. Si ti vidio ovo? E bi ti verovao, majke? Pa ja ga nisam čuo, ne bi verovao. Ne ti reći iskreno. Iskreno. Brate, ona je rekla meni, Miloše, molim ti, izbočena sam na ulicu. Nemam gde da živim. Ja kažem, u redu, primit ću te. Dok ne dođe Nada. Kad dođe Nada, mora da ješ napolje. Nemam struju, staćemo se sreća, ovo ono. Romantika. Spavaj tu, jedno ključ imaš u šteku. Brat, izgorela mi stolet, izgorela ono. Juče je bila kuća haos. Ili prekuće, da ne slažem. Odavde do tamo, do ulaznih vrata. Sve lepljivo bilo dole, ja ribo i kuhina cela. Od nekog stoka. Ovde mi zid isprlja, to smo snimili. Bolje. I sad ide tamo da se svađa da dobije pa. Evo, samo da jede ovaj mator čovjek, pa će da dođe da vam kaže istina. Pa što ja imam sa time, Džana, ne razumem, što si ti? Da ti kaži, ja sam lažan, ja sam prevaran, nisam. Nisam znala da su tvoji pare, a sad će... Ti si mi vratila pare, Džana. On mi je vratio. On je rekao da ne idim da radim, da budim ovdje, da će mi se platiti. Meni je vratio pare što si ne ukrala. A znaš šta je rekao, da budim ovdje, da se ne jebim s nikim, da ne radim. Ali još ti kaže da ti 3000 uzimaš njegu. Na kraj zapustanje da bi jebao i pobegao. E, ja da sam žensko, ja bi se jebao za 3000 dnevno, boli me kurac. Ja bi, a on mi je rekla da će mene pare da budem samo ovdje. A ne bi da budem da živio. Znaš da sam cijelo dan ovdje. Da sam samo kod drugarica da uzmem stvari ovo ono i pera sve. Pa vaš, da vaš je skinuti gaće nego skinuti česmu. On se sina mi na kuću za dinara, dala mi ujutru i ništa, ni dinara. Pa ja da sam žensko bio bi najveća kura. Vaš je skinuti gaće nego bojlene. A bi bila pametna kura, ne glupa ko ti. Ja nisam glupa, ja sam glupa što berem ovaj indijanaš. Aj ti prebaciš,
uzmeš čoveku 3000, kažeš nije mi dala ništa, pusti da ga jedeš. Dala mi pre. Pa vidiš ti pritaš klimpa u ploču. Moje vreme košta, svaki dan košta, svaki seks košta, a 2000 seks... Sa 300 dinara, halo bre, sam ja budala. Mora da kažeš istinu. Kažeš da bi... Da te je hranio. Hranao svoju mamu, ne mene. Sad će da dođe. Druga stvar, dva dana nisi imala ovde cigare. Ko ti je dao cigare? Dobro, čuti. Pa kaži istinu. Jeste. Pa ti on dao. Jeste, a danas mi mi iskošla i iskoristio. Jedan dan te nije iskoristio i koga jebe, on je mrtav čovjek. A tri dana pre toga si mogla da umreš i da nadeš jedna i da budeš na ulici. Ja sam tebe primio zbog njega. Ne mora da mi primiš, ja sam uzimam moj stan. Meni ne smetaš, Đana. Meni ne smetaš, Đana. Pare si mi vratila preko njega. Ne zanima me to. Ne smetaš mi, nema mene da ucenjaš, ako ti se ide ti idi. Mene ne može niko da ucenje. Niti imam korist od tebe, niti im šta. Ja lepo pobegnem odavde, što on mi obećava, uzi ovo i uzi ono, ja će da nije pare, bla, ja pokupim od doviđenja i doviđenja, mene treba ništa. Tebe ako neko iznervira, Đana, ja ti nisam kriv, da ti mene dođe s posla da me još i ti nervira. Što slaže vi ono i ovo i glava. Što imaš drugima, reši s drugima, ne moraš mene da nerviraš. Ja tebe ne nerviram, ja te još, još ja vidim, plačeš, dajem ti vodu. Pitam te šta treba, znači čovjek sam. Reci mi, vidim na ulici kad si išla, gdje si kupila hlače? To mi poklonila ona što mi prodala stvari. Opera je rekla, zove, dovede je ovdje, mi ćemo pravo hrana i sve, pravi čovjek kap i sve. Ja zovem ljudi, on me ispani. Hoćeš da pozdravimo sve moje prijatelje i fanove? Ajde, pozdravimo sve moje prijatelje. Ako si svima to zvaću, a opet će da te tužim. Ajde, vidimo tamo. Drago. Izgorit ću ti kući. Vidimo se na ovom klipu.